često se pitam šta je moglo biti drugačije. Jer sve što netko ima uvijek može postati svačije. Mislim da misli su mi jasnije, u stvari su mračnije. U životu ne postoji vraćanje, nema garancije. Zaš sam tako malo imao, neko rodi se sa svime. Zaš po 10 sati radim, nekom starci daju kinte. Zašto prodajem paketiće koji mrve se u rizle. Zašto im je sve pred nosom, ja u sjenu tražim igle. Al dobro, kleknem pred Bogom i isplaćem se bolno. Kako god da je, svjestan sam gore je biti moglo. Zahvalan za svako sranje u životu šta sam prošao. I ja imam dana kada se osjećam bespomoćno. Mama plaće, ma šta je, jel opet nema tate. Sigurno u birti je porazbijao je flaše. Dolazi u kasne sate kad svi najviše se plaše. Ne znam šta može da kaže da se vrati poštovanje, ma ništa. Ali izgleda to je tako. I znam da vjerovatno ovo prolazi drugi svako. I hodat moraš pažljivo kad je ispod tebe staklo. Odrasao sam sa bakom, sa majkom, s ekipom i kvartom. Braća bore se, ne daju slomice. Ne radimo šta rade gomile. Čekaju na dupetu da im se stvori sve. Neki bježe od robije da ne izgube sve te godine. Žene djecu im rodile, majke danima molile. Najlakše je srat, politika vodi rad. Znam da najveća je kurva, al brate šta ćemo sad. Ja želim studio na kati da još bolji ima brat. Mami puno toga dat, povlačim pote šahmat. Ajmo. Ne mogu misat, kak me neko može disat. Da ne mogu više pisat, ko da ne mogu više. Sitnice promatram izbliza, tekstovi su Mona Lisa. Činjem zube stiskat, ko da prošlost će izbrisat. Riskiram sve da dođem do cilja. Šta će mi u školi testovi kad život me testira? Možeš probat, ali moj test nije moguće prepisat. Bacite me u ocean, naću način da isplivam. I ne znam Bože da li ću ići u raj ili pako. Ja se nadam da je raj, da mogu vidjet se sa bakom. Ljudi vide me i kažu to izgleda ko da je lako. Jel mi vjeruješ kad kažem zadnju suzu sam isplako? I sjetit ću se svega kada svijeću ću ti pali. Ti si pazila na mene još od kad sam bio mali. Ja se nadam da sam ti se za sve uspio zahvalit. Riječima ti ne mogu opisat koliko ćeš mi falit, bako.